Dobro večer, poštovani gledalci, dobrodošli u novo izdanje Viplay iGaming podcasta. Večeras jedna specijalna emisija. Pre svega se zahvalim puno mom gostu što je pristao da priča na ovu temu. Inače, čovjek koji je 13 godina imao problema sa kockanjem, tako da, eto, večeras jedna, da tako nazovem, edukativna emisija i čućemo večeras njegovu priču. U kakvom je on sve to paklo bio. Moj večerašnji gost, Nenad. Nenad, dobrodošao u moj podcast. Hvala puno. Odmah ćemo da krenemo sa nekim dešavanjima u tvom generalnom životu. Kako je sve počelo, obzirom da si ti eto, već kao mali otišao da živiš van granica naše zemlje. Ajmo malo od početka da krenemo. Pa sa 4 godine sam se odselio iz Beograda za London i to je na neki način bio, da kažemo sad kad gledam unazad, neki šok i za mene. Nova sredina, novo prilagođavanje, totalno jedan ogroman svetski metropolski grad koji je toliko multikulturalan da naprosto zahteva da se čovjek u tome prilagodi. I to je mesto gde ti moraš ili da pronađeš svoje mesto, jer ako to ne uradiš, nećeš se tu pronaći. I tako je nekako sve teklo. Ja, koliko god da sam ja pokušavao i tražio to i razumevanje za sebe i zapravo prema sebi, nikad nisam sebe pronašao u tom gradu i onda samim tim sam nailazio na toliko puno problema koje u tim godinama i odrastanjem nisam, ne da nisam bio svestan, nego nisam mogao ni da prepoznam sve te prepreke i izazove koje sam imao pred sobom, koje su me nekako bacale u tu pogubljenost, u tu frustraciju sa samim sobom. Niti znam ko sam, niti znam šta radim, niti mogu da pronađem sebe u svemu tome. I onda tako, kako je sve teklo, sve više frustracija i tražiš eksternog krivca. Da, ajde reci mi onda, tamo si završio neko školovanje, do kad je to trajalo, kako se to odvijalo? Tamo sam išao u školu, bukvalno ono, kako to već ide, ono, obdanište, pa... Da. Osnovna škola, srednja, tamo i gimnazije povezano u istom, tako da i to sam završio. I posle toga upisao faks, bio sam veoma loš đak. Mhm. Totalno nezainteresovan, kad bežim s časova, znalo se gde sam, u sali za košarku, jer sam obožavao sport, košarku i uvek bi volio da treniram, ne da budem na času biologije ili nečeg tako. Uh-huh. I onda sad dolazi taj glavni klik, zašto smo ovde, ajde krenemo sa početkom tvog problema. Pa ja sam otišao na fakultet tako što mislim, ok, mama i tata, to je ono, ok, oni hoće da ti ideš na fakultet, to je neka norma u tom trenutku. I sad, ja ako imam veoma loše ocene, izabrao sam fakultete koji su meni nekako dostižni. I bez obzira što kapiram da i ovde nešto nekako slično, trebaju ti određeni bodovi da bi upisao neki fakultet. Upisujem fakultet gde su me ono primili uprko što sam imao manje bodova. I daju mi priliku da mogu da studiram. Na svu sreću, tada je školarina bila ono jeftina, da kažemo, u odnosu na sada kolika je. Što mi je bilo super, nije bila neka velika potražnja. I prva tri mjeseca su bila super, druženja, izlasi sa novim društvom, sa taj kao studentski život. Mm-hmm. Da bih u tom nekom preseku prve godine počeo da igram tikete. I to nije bilo ništa strašno. To je bilo jedna funta, pa sastaviš tiket na 5, 6, 7 timova, pokušavaš da izvučeš neku sumu novca. Zašto? Ne znaš. Zbog čega si zaključan u sobi, igraš? Ne znaš. Ali nešto klikće i ti kao da moraš da to odigraš da bi ispunio neku potrebu koju ne prepoznaješ. A imao si normale, da se odmah razumemo, imao si normalne uslove ono da kažemo normalan život, jel tako? Imao sam sve, hrana, smeštaj, super porodica, znači nije bilo ništa sporno u svemu tome. Naprosto neki
trenutak gde ja hoću da pronađem sebe i testiram sve te različite aspekte. Izazove. Izazove, još bolje rečeno. U drogu se nisam upleo, jer sam u nekom trenutku odlučio da presečem sa tim i da držim, da nekako negujem taj rigidan stav. Droga je jednako loše i ja sam sa tim, ovo pitanje je bila marihuana u tom trenutku, ali no, tu sam presekao i rekao nikad više u životu. Što sam kasnije, dosta godina, shvatio da ne treba imati toliko rigidan stav, jer u tom trenutku ne možeš da budeš otvoren prema i dobrim aspektima, nego si rigidan. To je loše i sebe si ograničio u neku kuticu. Da, ja, sad, iz ovog sad, da, sad izviniš sam te prekinuo, ali sad iz tog početka, kako to prelazi polako u taj problem? Ja sam imao sve te silne želje. Želje da imam digitalni aparat, nov kompjuter, nove telefone. Sve te neke nerealne materialistične stvari koje mi apsolutno nisu bile potrebne, ali ta neka želja, da li je bilo to potreba za dokazivanjem društvu, da li je to bila potreba da ja to samo imam, bez obzira, ne znam, ali kocka je za mene bila neka perspektiva ako ja, fantazija, ako ja osvojim, pobedim, kako već, određenu sumu novca, mogu da kupim sebi nov telefon, nov kompjuter, samo da bi ispunio to. Što je opet fascinantno, jer čak i da dođeš do tog nivoa, da recimo imaš tih 300, 400, 500 funti ili šta već, nikad ne izvadiš taj novac da bi sebe nagradio, nego nastavljaš dalje, juriš tiket, juriš nešto novo da igraš i ne gledaš rezonski ili svest, mislim, to nema svest kad si u tom nekom zavisničkom svetu, ali pogubiš sebe i pobedio sam, super, e, igramo šta drugo. O, igra ping pong, kineska neka liga, misli, suludo. A moraš da nešto odigraš. Znači, ta frustracija, ta potreba koja ti ne da mira, ta nervoza, da sam došao do trenutka kada bi se čak i vraćao kod kuće i na faksu i kad bi izlazio, telefon bi bio pored mene uključen, live score, tad nije bio ovaj live stream. Ja nisam prisutan tu gde sam, znači nisam prisutan ja da sam sa društvom na pivu, u toj konverzaciji. Meni je misao na taj tiket koji sam odigrao, a u meni gori žar da ne želim da budem tu, nego sam u svojoj sobi da pratim ishod tog meča. U kom momentu to postaje obsesija? To je jako brzo postala obsesija ili ne? Pa ja mislim da je jako brzo postala obsesija i da samo je tako išlo, s jedne funte na 5, sa 5 na 10, sa 10 na 15, 20 i tako je sve išlo inkrementalno na gore. Nemaš svest o sebi. Ja mislim da je problem nastao u nekom periodu kada sam ja počeo da idem u krevet, pa recimo možda u 6, 7, 8 izjutra, znači dan je već IHH svano, išao i budio se u 5, 6 popodne kad je već noć pala. Mislim, i čovjek ne prepoznaje da je to problem, nego je kao, to je normalno, to je taj studentski život, to je sloboda neka, umišljena. Znaš, do tog trenutka da mene majka zove da me budi, da ja idem na časove, ja se javim kao da, kao idem, spustim, okrem se na drugu stranu i spavam. Totalno neprepoznavanje da ti imaš problem, da čak ni zamisliš da ti možda imaš problem, kak je u to u 2005. godine, 6. 7. ne da se nije pričalo o zavisnosti, o depresiji, o tim nekim mentalnim izazovima i ti sebe pogubiš jer smatraš da je to nekako normalno. I pronađeš različite primere kroz filmove, kroz druge ljude koji se isto kockaju, nekako pronađeš sebe, asimiluješ sa njima i sebi opravdaš da je to nešto što je normalno, što je prisutno u društvu i ne treba toga da se stidi čovek. Ali je fascinantno da ti čim se ne hvališ time, društvu, roditeljima, porodici, nego to sve držiš zatiškano u sebi, shvataš da je to stid od nečega i ne shvataš da je to možda problem čim ti ne želiš da se otvoriš u tom smeru. Da, razumem. Reci mi, kažeš to je raslo vremenom, funta, 3, 5, 10.
Jesi onda polako, je li bilo tu nekih problema sa dugovima i tako dalje? Kako si uopšte pronalazio sredstva, jel definitivno nisi neko koji je bio profitabilan, nisi neko koji je se bavio s tim profitabilan na neki način, nego si neko koji je eto, srljao iz neke dosade, iz nekog traženja sebe? Tako je, a profitabilan nisam bio uopšte. Ima jedna loša strana, da kažem, u tom zapadnom svetu, gde ti možeš da dobiješ kredit od banke, kreditne kartice, bez da opravdaš to da si zaposlen ili kroz tu neku priču. Kao što je recimo primjer u Srbiji, ti ne možeš da izvadiš kreditnu karticu ako nisi dokazao da imaš posao, neka stalna primanja i tako dalje. Da, ovo su baš pravi lihvari onda tamo. I onda tamo tebe kroz banku ti ponudi 1000 funti da prekoračiš nulu ili 1500, imao sam i to u nekom trenutku, i to ti služi za kao dodatni bonus. Ti sad imaš sumu novca koju ni ti ne razumeš kako da potrošiš na jedan zdrav način i samo trošiš, nemaš razumevanje novca, nemaš odnos prema novcu. I onda, ok, super, staviti, ne znam, čak i 50 funti na tiket i ok. Ali platiti 50 funti obrok u restoranu, to je, zašto bi to uradio, idiotluk. I onda, totalno se u tome pogubiš. A tamo, ok, ovde pojedeš, to ti je limitirano, koliko može i da uneseš u sebe, to ti je nekako ograničeno. U kocki ti je to igra bez dna. Pritom, tad se vrte sve utakmice na bazi od 24 sata. Znači, ti koliko god da si budan, uvek u nekom trenutku imaš na nešto da odigraš. Jesi ti tako lupetaro igrao sve živo? Apsolutno. Od ping-ponga, skvoša, ragbija koji... Ne da nisam igrao, ne da nisam znao pravila, ali i odigraš prema nekoj kvoti, prema... Čitaš forume, pa neko lupi nešto, pa odigraš, pa na golf. Sećam se kad sam radio u pubu, jedan gost, on je bio strastven kockar, kaže odigraj novog igrača da osvoji kad je igrala Ryder Cup Evropa Amerika. I odigram tu i nešto sam izgubio pola uloga. Ne znam na šta sam igrao, ne znam ni kako je ta igrač, ni prvi put u životu čujem za njega, ali bitno da si ti odigrao na golf. Mislim, totalni paradoks. Znaš, gde sada kad gledaš unazad, pitaš sebe šta ti znaš uopšte o golfu? Kako možeš ti da znaš ko je dobar ako ne pratiš taj sport? Ili ko je to stepen rizika da ti igraš na nešto što u šta se ne razumeš? Ali u tom trenutku tebi je bitno da klikneš ono, da uložiš neki novac i da, ako Bog da, dobiješ neku paru od toga, da bi mogao da nastaviš da vrtiš taj ciklus u nedogled. Da, mislim, generalno kladionica izgubila smisla onog momenta pre kad su bili još sportska prognoza, tipovi i tako dalje, pa ti tu ni ne možeš da uložiš ne znam ni ja koju svotu, nego jednostavno se stavi neka simbolika, pa se odigra tih 10 parova, a sad jednostavno je takav intenzitet da ti na svakih jednu sekundu, 5 sekundi, 15 sekundi ili minut imaš nešto da klikneš. Mislim, tad je bilo i tad kad si ti. Reci mi sad ovu situaciju, kroz kakve si sve osjećaje prolazio, nije to mali period, 13 godina, ono, veći deo života si bio u toj problematici. Šta, kakve si tu sve bili misliš, s čim se sve susretao? Tu su bili loši odnosi sa bratom, sa roditeljima, sa... Čak ne toliko i sa društvom. Oni su, ja mislim, čak i dosta ranije prepoznali da sam ja zavisnik i u par navrata naletim na društvo koje ono, u 3 ujutru pratim neki koleđ američki u basketu i meni drug. I tako sam kačio sve statuse. Mislim, to mi nekako drago što i dalje postoji taj Facebook Memories gde ti možeš da se vratiš unazad i da vidiš koje si gluposti kačio ovaj. A tačno vidiš po statusu da si ti odigrao nešto što je apsolutno vezano za to. Da su meni ono drugari govorili, pa ti si ono u engleskom ti ono gambleraholic. Znaš, kao alkoholičar, ali vezano za kocku. Ja, koma jok, ma gde sam ja tu u problemu, kao ono, dobio sam. Ti pa u roku od sat vremena samo rokaš kad bude neki touchdown ili prednost od 10 razlike ili šta već. Ne prepoznaješ uopšte da si ti u problemu, jer si toliko ovako ograničen da vidiš samo jednu stvar, znači taj dobitak i ništa više. Znači, ne vidiš ti zbog čega su ti odnosi sa roditeljima loši, zbog čega ti odnos sa bratom loš, kako se ponašaš, kako se budiš, kakav ti je način prema ishrani, prema sebi, prema higijeni, pre svega.
prema svom ono, ličnom imidžu. Nego tu si, sve veruješ da je to neka vrsta normale i tako nekako sebi opravdaš. I bila je jedna serija američka, zove se Rescue Me, paradoksalno, koja se bavi između ostalom o jednom vatrogascu koja je protagonista i koji se suočava sa posljedicama 9-11 u Americi, sa PTSD-om, sa anksioznošću, sa kockom, sa problema sa alkoholizmom. Sa svim tim nekim izazovima, ja sam tu nekako pronašao sebe. Mm-hmm. Meni je to bilo normalno. Ja sam još bio oduševljen. Kao, ja sam kao ovaj glavni lik. Ne razmišljajući, ovaj glumac, on to radi i predstavlja ovakvog karaktera, možda da bi osvestio ljude da ovo postoji, da je ovo problem u društvu, nego sam se ja za to zalepio i meni je to bilo primamljivo. Da bih prvi put kad sam otišao kod doktora i saopštio mu da loše spavam, da sam nervozan, da imam te probleme, tad su sopranozi bili aktuelni, i meni doktor prepiše Prozak. I ja tad oduševljen. Toni Soprano koji pije Prozak. Znači, opet neka, povezanost, znači, ali totalno destruktivno toksična povezanost. I doktor koji je samo rekao, ok, ti si u depresiji, evo ti lek. Znaš, opet niko da te sasluša. Pritom, ja sam bio uvek tip koji je bio radoznao, uvek postavljao pitanja. I kapiram da je na taj način da te ubije kad ti pokušaš da dođeš do nečega i ljudi ti samo, pa radi to zato što sam ti rekao da tako mora, zato što moraš, zato ne, šta ti postavljaš pitanja, šta ti si umislio da si pametan. I onda te sve to baca u neku nesigurnost i pronađeš neko razumevanje sa tim virtualnim, da kažemo, karakterima. I meni doktor kaže, pa dobro, evo tebi Prozak, to piješ toliko i toliko i nemoj nikako da to mešaš sa alkoholom. Ja rekao, ok, dao mi je formulu šta treba da uradim. Ja sam to veče zgrnuo, ne znam ni sam koliko tableta i sa društvom ločio sve težak alkohol. Ono, pokušaj nekog vrsta da sebi presečem taj bol, da presečem bol svojim roditeljima, familiji, jer sam bio totalna jedna destruktivna ličnost društvu, svetu, šta god. Znaš, to toliki je bio očigledno bol u meni da je bio izazovno uopšte prihvatiti tako nešto. Reci mi onog, da tako kažem, taj doktor nije pomogao to, mislim, jednostavno to, ajmo lek i proći će, nije, čak ni to, taj sami pokušaj tvoj, ako si već tada bio svestan tog velikog problema koje imaš, pa da to još i sa alkoholom i seđu na neki način to da prekineš, ipak to se ne dešava, nije se prekinulo u tom momentu. Mi smo negdje u razgovoru pričali da si ti na kraju, ipak i ja negdje delim to sa tobom, da čovjek mora sam u svojoj glavi da raskrsti. Interesuje me kada se desio taj moment i kako? Pa taj trenutak se desio 28. oktobra 2017. godine. Znači u tom trenutku te godine imao sam tiket u igri i na polu vremenu desio se neki trenutak gde sam ja stojim pred ogledalom i nekako gledam sebe kroz neke oči. Pred 8 dana pre toga me je devojka ostavila nakon 2,5 godine. Ja sam tu znaš ono, kao švajcarski sir, kad te neko popuni i misliš da si okej, čim ta osoba je izašla iz mog života, tako sam ja postao kao švajcarski sir. Prepun rupa. I sad tu sve negativno se opet pojavljuje. Da bih se suočio sa sobom i nekako krenuo da govorim sebi naglas, ono kroz pitanje rekao, da li si ti zavisnik? Rekao, da, jesam. Da li želiš da budeš zavisnik sutra? Pa ne želim više. Ono, dokipalo mi je već do ovde i morao sam da pronađem, jer sam shvatio da ako nastavim u ovom delu, u tom ritmu, kraj će se desiti na jedan veoma katastrofalan način. I onda sam sebe opet pitao i rekao, da li hoćeš da budeš zavisnik 5 minuta od ovog trenutka? Rekao, ne. Vratio sam se na trosed, nastavio da gledam utakmicu, ali to bez emocija, bez strasti prema ishodu utakmice. I čim se utakmica završila, dobila je, ajde da kažemo, imala je srećan završetak. No, to je još veća pobjeda. Gde sam uložio 100.000 dinara u nekom, da kažemo, septembar, jul mesecu, to mi je bila, da kažemo, startna
u te godine. Ja sam izvukao 98.000 sa računa i kad, i tu sam isto prepoznao, rekao čekaj, ja sam znači imao septembar, oktobar, ja sam na istoj cifri, znači uložio sam toliko vremena, energije. Ali kakvog vremena? Ali šta sam dobio za šta to? Si izgubio? Novčano sam izgubio 1000 dinara, jel se isplati to raditi? Ja rekao pa ne. I samo sam otišao u nekom drugom smeru. Nisam imao neku tu ogorčenost, tu moram da vratim, šta će sa parama, šta? Samo sam presekao i rekao ovo je nov list, sada danas ćemo da radimo nešto drugo. Kako je izgledao prvi dan posle toga? Prvi put, ja mislim, u dugom periodu sam se probudio sa osmehom. Prošetao, otišao da se vidim sa društvom. Čak sam i tad presekao da ne pijem alkohol uopšte. Znači, izlazio sam sa društvom, ja bih popio za jedno večer 3-4 čajeva. I bilo mi je super, samo da budem sa društvom. Promenio sam taj sklop gde umesto da sedim kući sam, zatvoren, izolovan. Ne, ja sam otišao malo, ajde da budemo sa društvom. Znači, ne moram da pijem, ne moram da se oduzimam od alkohola, nego ajmo da pričamo, ajmo da se družimo, da samo kreiramo neku harmoniju. I počeo sam da više slušam šta ljudi pričaju oko sebe, nego da sad ja nešto forciram, pametujem ili šta već. Mislim, paradoks je da dok sam bio u svemu tome, izlazili bi 5 puta nedeljno, ubijali se od alkohola, pametuješ o različitim temama, mislim, ono, to je bilo biznis, mislim, koja ti je referentna tačka, da ti možeš o tome da pametuješ ili da uopšte pričaš, jer nemaš ništa iza sebe da potvrdi, čekaj, ti si napravio to, to, to i to. Da. Nego ti sediš, ne znam, 5., 6., 7. pivo, ali kao, ovo je dobro za biznis, ovo. Pa jest u teoriji, ali u praksi možda i nije to najbolje, ali ti sve misliš, ja sve znam, ja sam najpametniji. Da, da, tvojih 13 godina unazad, to... Pa i haha. Znači, i biznis svoj kad sam počeo, to je propao, to je moj otac video da će da propadne. Ali je nekako imao dušu i srce da dozvoli da nekako sam doživim da mi to propadne i da kroz svoj doživljaj shvatim i prepoznam sve te neke stvari u sebi da bi osvestio to, da bi ja to bolje razumeo. Znaš, ja se sećam, baš ima prilika, baš ovde bila jedna kafana koja je radila do 4 ujutru i mi sedimo tu, 3 ujutru pijani. I ja krenem nešto pričam. Ja sam direktor firme, ja imam svoju firmu. Meni je moj dobar drug. Pogledam onako mrtva vladan, kaže, druže, kaže, ti, da je tebi stalo do te firme, ti bi radio jednu od dve stvari. Ti bi sad ili bio kući spavao, da bi se probudio rano, da bi radio na toj firmi, ili bi sad bio kući i radio na toj firmi, ne bi bio kafani pijan sa nama. I to, taj bol koji on meni rekao, je toliko zabolelo da ja ne znam kako sam se suzdržao, a hteo sam iz sve siline da ga udarim, jer me povredio, ali brutalnom istinom. Nije on rekao to meni da bi me povredio, da bi me šutno, nego da me osvesti i kaže, čekaj, nemoj sebe da lažeš. Dobra namera. Apsolutno imao dobru nameru i to je jedan primer kog ću se sećati, jer je toliko čista namera bila da kaže, budi svestan svojih dela, svog ponašanja, a ne fantazije neke koje imaš u glavi, ali ništa po tome ne radiš, nego samo pričaš i od toga ništa. Znači, isto kao kocko, ja sam odigrao na to, a na kraju samo ambis dole i ništa više. Kako tvoj život posle toga teče? Da li ti se vraćaju, da li imaš te fleševe iz nekog tog prethodnog perioda? Ili si baš ono nekako totalno to preseko i sad vodiš život nekako najnormalnije dalje? Kako organizovati svoj život na normalni način posle 13 godina, da kažem, bačenog života? Kreneš iznova i većina ljudi uzmu taj prethodni period i mrze ga, preziru ga, kako je se to desilo, kako sam to sebi dozvolio. Ja sam okrenuo neki novi film i počeo sam da se bavim razumevanjem. Sve ono čemu tezim i zašto je za mene razumevanje jedna od omiljenih reči. Jer sam počeo da kažem, ok, prošao sam to tih 13 godina, nisam proživao najbolje što sam mogao. Ali hajmo da naučimo iz toga šta može da mi koristi danas. Ono, gde sam zabrljao, kakvi su bili ishodi, šta moram da promenim, šta je bilo dobro. I hajmo da inkomponujemo ono što je bilo dobro u sadašnji život, a ono što ne valja da bacimo. I da budemo svesni toga.
I tako sam naprosto počeo da vodim život, da vodim brigu kada se budim. Počeo sam da radim sa decom, što je za mene bio šok trenutak, kako neko ko je toliko problematičan bio i pogubljen da sad radi sa decom. Ja sam u toj nekoj interakciji sa decom počeo da pronalazim i sebe i ispunjavam te neke svoje potrebe, a i da doprinosim njima sa druge strane, sa strpljenjem, sa razumevanjem, sa otvorenošću. I onda sam samo to uzimao što sam radio s njima i primenjivao na sebe kad sam bio sam sa sobom. I to je nekako, i onda uvedeš zdrave navike, znači prioritizuješ trening, prioritizuješ šetnju, druženje, svesno kontrolišeš šta unosiš u sebe, pa okej, okay, ako idemo na pivo, svestan si, postavljaš i sebi granice. Ne idemo u to da se vraćaš kući posle 20 piva, nego okej, okay, popio sam stručno par piva, sad mi je vreme da idem kući i spam, jer sutra imam obaveze XYZ. I samo tako preuzimaš odgovornost i kontrolu nad svojim životom, jer time onda kontrolišeš ishode. I to je ono što u kocki, kada si zavisnik, nemaš, ti ne razmišljaš o posledicama, niti o ponašanjima, nego razmišljaš samo o odigrao sam, čekaš dobitak. A ovako si ti svestan da ti možeš da iskontrolišeš ishod i da utičeš nad njim. Da, da, jasno. Reci mi, u kom momentu voliš da kažem, ajde, ono, i hobi ti je i već je možda preraslo u neku strast, ali na neku lepu stranu, to samo pešačenje. Evo, rekao si mi jedan interesantan podatak da si u mesec dana 700 km ispešačio. Ajmo neki prvi susret, to kad si se odvažio, i to je jedna od škola gde ste verovatno su se vraćale raznorazne stvari kroz glavu, jesi išao sam tim putem. Ajmo to neko prvo iskustvo kad si krenuo, kuda si sve išao, koja je bila distanca, s čim si se sve susretao na tom putu? Pa prvi put kada sam krenuo, da kažemo nešto baš pešačenjem, to je bilo 2014. godine kad sam se preselio u Beograd. I uradio sam trasu Grocka-Beograd. To ima nekih 25 km. Kažemo, to je prva moja neka veća distanca koju sam ispešačio, koju sam sebi otežao jer sam rekao to mora da bude pod punom vojnom opremom. Aha. Iz nekog razloga, jer u tom trenutku nisam ni razmišljao da 25 km može bude nešto glamurozno, ajmo da već da još više otežamo. I naravno, na pola puta ja dobijem žulj o volki, ali teraš dalje, ono, kališ neki svoj mindset koji je opet u tom trenutku selektivan. I odradim ja to, narednih 7 dana ne mogu da hodam od silnih upala koje sam dobio nakon možda nečeg najtežeg što sam uradio. I idem sutradan kod dede i da mu se hvalim, pošto deda mi je bio vojno lice. I jako, super, odradi, ispešačio sam 25 km, vidi koliko sam jak, bla, bla, bla. Da bi meni deda, koji je prošao apsolutno ono, tipa vazduhoplovnu akademiju u Rusiji, u Čkalovu, kaže, pa dobro, to je lepo, sine, jel su još neki ljudi pešačili? No, totalno kontra psihologije. Ja rekao, nisu, ono, diže mi ego, još više nisu, bio sam jedini. Kaže, a kako su oni išli? Ja rekao, autobusom, slabići, vidi ih. Kaže, pa eto vidiš, da je to normalno, svi bi pešačili s tobom. Ali oni su ušli u autobus, a ti si jedini pešačio. To je bio kao ono, totalni šamar. Takav jedan down da sam te godinama kasnije shvatio da on nije imao nikakve negativne namere ili želju da mene obeshrabri. Nego samo je bilo pitanje ta težnja za eksternom validacijom. I nije hteo da mi je da zato što je shvatio koliko je to negativno i destruktivno. I samo je bio u smislu da ako ćeš da radiš takve stvari, nemoj da radiš to zbog drugih ljudi, nego već radi to zbog sebe. Znaš, ne da bi se ti dokazao nekome, niti da bi pokazao da si bolji od drugih, nego radi to za sebe i za svoj neki ono, mir. I 2014. dođem ja na tu ideju da ispešačim Srbiju, jer sam video da je jedan momak iz Britanije ispešačio u dva navrata 500 i 400 km, koji je bio malo gojazniji. Moj prvi misao je bio, ako može ovaj debeli, mogu ja. Mislim, ono, ko je to kompleks, frustracija. Znaš, ti čoveka omaložavaš po nekom... fizičkom izgledu, po fizičkom izgledu, ali on je to uradio. Znači, kakav god da je, on je to uradio.
I ti umjesto da mu kažeš bravo, care, svaka ti čast, ti hvateš jednu crnu mrlju i kao, pa ako može ovaj debel, pa mogu ja. Ja u tom trenutku znam da apsolutno nisam mogao, već bi odustao zato što čim ne bi bilo toga što sam ja tražio u tome, to bi već palo u vodu. Da. Da bih 2021. godine, krajem decembra, krenuo tu akciju humanitarno, da pomognem jednoj familiji kako bi im obezbedili u saradnji sa organizacijom Srbi za Srbe, bolje stambene uslove. Mm-hmm. I toliko je bilo grešaka u planiranju. Mislim, opet ja sam to ciljao da bude što glamuroznije, ali ne u smislu dokazivanja, nego više zbog sebe. Hteo sam i da testiram svoje granice. Kao, i kad tako nešto radiš, ti nemaš referentnu tačku šta je moguće. Pa sam gledao što više gradova da obiđem, da bi što više i Srbije video, doživeo, ljude upoznao. I onda prvog dana kad sam krenuo tih 60 km od Subotice do Sombora, sam naišao na toliko izazova gde sam shvatio da to nema više veze sa pešačenjem. Znači, to je psihološka igra. To nisam uzeo u obzir psi na ulicama divlji. Psi koji izleću iz kapija zato što su prepoznali nepoznato lice. Pada mrak, ti sad šetaš noću sam. Putem gde nikad nisi prošao, strahovi te napadaju. A ti nemaš drugu opciju, nemaš pomoć prijatelja u tom trenutku, nego moraš da dođeš do destinacije, jer plan B ne postoji u tom trenutku. I onda sam shvatio, rekao, ok, sad sam svestan u šta sam ušao. I onda sam počeo da korigujem, jer mi je uvek bilo palo na pamet kakvu ja poruku šaljem drugim ljudima. Znaš, nije više bilo to, ja se sad dokazujem, nego mi je bilo da pošaljem poruku ljudima, neku zdravu poruku, zdravu nameru iz koje ja to radim i da to nema više veze sa mnom, nego da je suština te akcije pomoć toj porodici. Da, neka vrsta za tebi kao nagrada je neka, postoji neka nagrada, neki cilj, ali onako je jedan od najlepših ciljeva koji postoji, definitivno. Jeste. Ti guraš tu posljednjih 10 km, sećam se, ja sam razmišljao koga da pozovem, koga, ko može da razume u tome u čemu sam. Ja sam shvatio da ja moram da se derem na sebe, se prisjećam starog komandira iz vojske i da samog sebe guram do one žute tablice gde piše Sombor. I dolazim u smeštaj, susrećem se tad sa tolikim stresom u telu, ne mogu da jedem, mogu da popijem nešto sa šećerom, jer telo ti ne traži hranu, pod takvim stresom je da ti više nemaš želju za hranom, nemaš apetit. I šaljem i to kačim na Instagram, i drug jedan koji je tad bio pešačio od Francuske do Iraka, mi šalje poruku, kaže, brate, svaka ti čast, kaže, ovo ni Marinci ne rade. Ja počnem da razmišljam, rekao, ok, izguglam, ja vidim da njihova završna vežba je 60 km. Ja rekao, ja se ne spremam za Marince, niti za specijalne jedinice. Ajmo da korigujemo sada akciju kako bi opet preneli zdravu poruku, kako bi ja istrajao u tome, a ne ajmo iz dana u dan da se dokazujemo sve više, jer opet gde je granica do koje čovjek može da ide, jer to opet može da postane neka nova vrsta zavisnosti. Mm-hmm. I kao, ok, u kom smeru ćeš ti da ideš? E, tu sam odlučio da promenim i da shvatim da je više bitno inkluzija ljudi, povezivanje sa ljudima, taj društveni aspekt, kako bi ljudi donirali novac i stvarao poznanstva i nekako uživao više u tome, nego da bude, ja. Da, i koliko je to na kraju dana trajalo? Kakav je osjećaj stići do kraja, ali ajde prvo da koliko je to dana trajao ceo taj put i ja si ispunio misiju na kraju. I taj put je trajao pa neki 20 i pa možda 5-6 dana. I posle toga sam i, kažem, i koristio sam i autostop i autobus i da i kada sam doživao da u Senti, kad sam izašao, nije bilo ni gde da se jede. Znači, totalno su me sve emocije spopale da sam se ja rasplakao. I ne mogu da sastavim rečenicu. Ja rekao, super, sad ću da ljudima okačim na mrežu da vide taj nalet emocija. Znači, nije me strah, nije me stid,
nego, ok, susrećem se s ovime, prikazat ću, znači, ljudsko biće sam. I uzeo sam pauzu u Novom Sadu i to je opet bilo, ok, uzmeš pauzu zato što imaš priliku da ispromovišeš to što radiš, da pošalješ poruku ljudima da kaže, e, pogledajte nešto što je, da kažemo, i dalje novo za, za Balkan, za Srbiju. I prepustio sam se tome da kada sam išao do tog sela, nisam mogao da nastavim i do juga Srbije, jer sam morao da se selim i svaka prepreka usput je značilo manje vremena, jer sam imao već datum kad moram da se iselim iz Niša. Tad sam dole živao. I dolazim do tog mesta gde nisam imao nigde da spavam. Tu sam bio spreman vreće za spavanje i spavam napolje, januar mesec. I prolazi čovek sa pogrebnim kombijem i kao, e, si ti onaj ko pešačiš. Pa je rekao, pa koliko nas ima ovde na trasi? Ja rekao, da, jesam. Kaže, ali imaš gde da spaš? Ja rekao, vreće za spavanje i vedro nebo, ono, trenutno nemam nigde. Kaže, dobro, bit ćeš moj gost večeras. Dolazim do kuće, kuće zaista nekako te natera da budeš toliko zahvalan da... To je kuća bila od blata, to je kuća gde nema struje, gde nema WC-a, to je nešto što je tužno videti da postoje zaista ljudi koji žive u takvim uslovima. I mene je to motivisalo kada sam video devojčica koja je pričala koja je dobar đak, koja ima dva mlađih brata i sestru, koja najskromnije, ja samo želim da imam prostor da ja mogu da učim jer meni je to najbitnije u svetu. I onda kao, okej. Znači, to je mene povuklo da baš bude to za njih. I onda dolaziš tu i kao, okej, shvatiš koliko je tebi dobro u životu zato što nemaš te, imaš najosnovnije potrebe, a nemaš te muke da li ćeš da imaš zagrejanje, kakvim uslovima živiš, sve je nešto natrpano. Zaista te nekako prizemlji i kaže, čekaj bre, uspori malo, kakav bre silni materializam, gde si otišao, koje krajnosti, znači, koliko si zahvalan sa onim što imaš trenutno? Da, tebi u stvari ta kuća bila kao neki penthouse, kao nešto najbolje na svetu što postoji. Znaš, u tom trenutku, ono, bukvalno razmišljaš bilo šta, samo da, ako ima struju i WC, to je Hilton Hyatt fazon. I onda su mi oni ponudili da prespam kod njih u toj kući koja je bila blizu, što je na kraju ispalo minus 5, jer se tu loži vatra, ja drvo. Tako da sam tu spavao, a kod ovog momka sam sutradan otišao, jer sam hteo opet da upoznam malo i te meštane i da se nekako ja odužim ljudima koji su me pozvali u svoj dom. I tako je postalo je više neka vrsta umrežavanja sa kvalitetnim ljudima, jer čim sam okačio i na Facebooku tu akciju, ja sam ušao, ne znam, sat, dva, tri kasnije, ono, ne znam, oko stotinak notifikacija. Ja rekao, u čoveče, šta da radim sad s ovime, u životu ih nisam video. Da. Svi ljudi, kad sam napisao čitav spisak, gde ću da prolazimo, svi su ljudi, e, i možeš spaš kod mene. Ako ljude koje sam morao da odbijem, jer ne mogu, ono, morao sam da biram, to mi je bilo ono, baš ono teško, kod koga sad spavati, a meni samo treba krevet, ništa više. E, okej, spavaš kod ovoga, ali dođi kod nas bar na ručak da te počastimo. Znaš, ljudi su hteli da se uključi i da daju svoj doprinos. I ti tu moraš da budeš toliko otvoren i da gledaš na taj način da tebe ljudi ne sažaljavaju što ti nude, ne zato što nemaš pare ili nešto, nego oni samo hoće da budu deo te akcije i da svoj doprinos, kakav god daju tebi iz nekog poštovanja i tvoje poštovanje prema njima je samo da kažeš hvala. Znaš, i kada sam, u dva navrata sam pešačio sa drugaricom koja mi je pomagala i sa najboljim drugom mog brata koji isto bio ovde, dve trase, i meni je više bilo draže doživeti to neko pešačenje kroz njihove oči. Jer su i oni probijali svoje granice i onda videti drugaricu koja je prvi put u životu prešla 35 kilometra. Pa uzeli da klopamo i u Rumi mi čekamo račun i momak i devojka kod koje sam spavao to veče kažu, mi smo regulisali račun, sve u redu. Znaš, ko, hvala, kao, a zašto? Znaš, uvijek te vuče, čekaj, a zašto, zašto? Ima para, kao, ne, hoćemo da ti pomognemo. Znaš, mi hoćemo da budemo deo ove priče. Lepo, lepo, stvarno. A reci mi taj osjećaj kad si stigao
na svoj cilj. Bilo je prelepo, bilo je zaista divno igrati se sa tom decom i ta devojka je bila malo introvertna i povučena, ali samo biti u prilici da pričaš, da ih razumeš, da na nekom najljudskom nivou, ja sam bio toliko ispunjen, ali i dalje nisam procesuirao šta sam zapravo uradio. I bio sam okej, okay, dostigao sam ovde, već mi u glavi bilo okej, okay, šta sad dalje, šta... Znaš, opet hvatamo, ajmo dalje, može nešto više. Mm-hmm. A ne u ono, okej, okay, sačekaj, care, prešao si 700 km, daj uzmi jedan dan, počasti sebe, uradi nešto za sebe, ipak si uradio nešto što je nesvakidašnje. To sam tek mesecima kasnije uradio, kada mi je psihoterapeut kod koje sam tad krenuo i kaže ona meni, kaže, pa jesi sebe nekad nagradio, jesi rekao sebi bravo. Pa rekao, ne, ja sam razmišljao samo, ok, pa ja već planiram neku drugu akciju. Kaže, pa čekaj, ali kada je vreme za tebe da ti uživaš? Pa rekao, ok. I tu me uvek vukla me iz glave u telo, u emocije. Mm-hmm. Znaš, proživi to emocijama. Ne, pusti ti, kaže ona, ja već vidim da ti razmišljaš kognitivno veoma bistro. Kaže, šta ti osjećaš u telu povodom te akcije? Pa rekao, pa srećan sam, ispunjen. Ono, samog sebe cenim i ono, validiram. Znaš, ne tražim ni od nikog spolja sada, već prepoznajem to. I ko, ja rekao, au, brate, ono, nešto što nekada pre je bilo samo neka fantazija, si ti sprovao u neko delo. Pritom prikupio novac. Novac je pristizao sa svih strana. Viralna je krenula akcija. Znači, toliko lepo da se ni u jednom trenutku nije stvorila neka crna mrlja. Šta ti glumiš, šta se dokazuješ, nego je bilo zaista bravo, ako ti treba podrška, zovi, kako mi možemo da pomognemo. Či ljudi su se uključili na tako jedan čist način da je mene to najviše obradovalo. Jer akcija je sprovedena totalno suprotno onako od kako sam i ja zamislio davne 2014. godine. Znači iz ega, iz dokazivanja, iz nekog Aha. potrebe da budem neki supermen, šta već, do sada da je svaki nastup i na televiziji mi je dosađivo jer morao sam da sebe ponavljam i rekao pa mogu da budem, da pešačim, da ipak radim nešto, a ne da se uključujem. Rekao je, može neko drugi umesto mene. Ne, totalno ono priča u jednom dahu i ono što je jako zanimljivo i ja bih da podeliš sa mojim gledalcima što imaš plan da napišeš jednu knjigu. Ajmo malo o toj knjizi, šta bi ona sadržala, da li si već ušao malo u tu proceduru, tematiku i tako dalje. Da li je to ova celokupna priča ili je nešto drugo? Šta bi onako po tebi, šta će sadržati ta knjiga? Pa ova prva knjiga koju trenutno pišem je striktno fokusirana na tu akciju. Biće tu neke delovi o prošlosti kako je nastala akcija i kako, u kom sam ja stanju psihofizičkom bio, ali više sam je podelio u te neke poglavlje prvog dana, kako izgleda ispešačiti 60 km, kako izgledaju potrebe ishrane, kako je emocionalno stanje, šta se desi kada imaš nalet emocija, pa strahovi, kako prevazilaziš strahove sa psima, kako se nosiš sa tim psihičkim zamorom, spavanja kod drugih ljudi, koliko god je to lepo i fenomenalno da te neko prihvati kao stranca u svoj dom, kao nepoznatog, to je opet psihološki trošak jer svako hoće da zna šta si uradio, kako napreduje i ti ponavljaš istu priču koja te na neki način crpi. I onda hoću da to pretočim ljudima, sve te, da kažemo, zanimljive aspekte, šta sam video, kakvi su ljudi bili i, da kažemo, ta toplina koja može da zaista zaživi kroz takvu jednu akciju gde u društvu gde imamo zaista dosta negativnih stvari nije bila ni jedna trunka negativnosti. Da, znači, definitivno ima i toga. Ništa, ja jedva čekam da pročitam to i generalno smatram da će ta knjiga dosta pomoći nekome ko se odvaži na taj put i da uopšte krene i dođe na ideju i bit će mu i mnogo lakše generalno. Ali opet, kao što i ti sam kažeš, treba to doživjeti iz svog ugla. Niko ne doživljava stvari isto. Pa treba, jer kroz to pešačenje, taj pokret, ja sam otkrio da kroz
šetnju, pešačenje, ti koliko god hteo da budeš u nekim negativnim mislima, nemoguće je. Jer mozak ti iz tog nekog fokusnog stanja razmišljanja ode uskroz difuzno i tebi čitav mozak leti na sve strane. I tu se spaja telo, duh i um. Znači, posle par kilometra, ali to pričamo baš o onim nekim dužim šetnjama, ti se pogubiš u svemu tome. Krećeš da gledaš na drveće i da prepoznaješ lepotu svega toga što je oko tebe. I izađeš iz tog nekog ritma negativnosti i fokusa na te baš ono mračne stvari i kreš, kažeš, joj, vidi što je lepa boja trave. Znači, vidi što je lepo drvo, vidi, joj, vidi reka, vidi životinje, vidi neko nasmije. Znači, totalno odeš u neku, da kažemo, iluziju, ali nije iluzija, nego je to suština. Znači, to je nešto objektivno i ti prepoznaješ to i kao, ok, strava. I onda kreneš da sebe preispituješ, ok, šta sam radio, kako se ponašam, kako se osjećam. I zato ja i volim da organizujem i ture pešačenje sa ljudima, društvo uvek zovem. I mi tako pričamo. I, znaš, tad sam i primetio da i kod njih oni krenu da se više otvaraju, da pričaju o svojim izazovima, o svojim problemima s kojim se susreću, jer su dozvolili sebi da izađu iz tog ograničenog i da samo odu u neku širinu i kažu, pa čekaj, znači, ovo je jedan samo život. Znači, koji ja trenutno mislim da živim. Ali ako odem ovako, pa tu je sve ispred mene. Znači, mogu ja da biram sve i svašta. Vrlo je zanimljiva priča. Ja ću sada se malo vratim na ovu tematiku oko generalne kladionice. I kad smo sedeli ja i ti u dogovoru, u pripremi ove cele emisije, onako vrlo me zaintrigirao taj stav. Ti dalje nemaš taj problem da odigraš neki tiket. Ajmo malo da... Znaš, ono, izgledaće kontradiktorno ljudima, kao je, prestao sam ovo, ono, ne treba da se pipa, tako i dalje. Interesuje me taj tvoj ugao gledanja svega toga sada. Pa kada sam prestao sa tim, ja sam bio rigidan prema stavu jednom zavisnik, uvek zavisnik. To je generalno ta norma na zapadu koja se servira. I sam sam verovao u to misleći da je to istina. Ali sam posle toga, kada sam totalno, jer ja sam uvek u tom nekom trenutku razgraničio kocku i zavisnost. Nikad ja nisam vezivao te dve stvari. Koliko god da su povezane, otkrio sam, jer sam počeo dosta da proučavam i sebe i čitavu tematiku, da je zavisnost jedno stanje, to nije ponašanje. Znači, ti možda budeš zavisan od cigara, od kafe, od šetanja, od čega god. Jer tu je već emocionalna praznina koja... Čim ti, recimo, ne radiš nešto, osjećaš nervozu, osjećaš nešto što te remeti. Ja sam shvatio, ja mogu da uđem u kladionicu bez da me interesuje da ja... jer kad sam pešačio, meni je kladionica bila u fazonu i ima WC. Znači, meni tu najpraktičnije, uđeš i izađeš brzinski. Ali, posle toga sam razmišljao, rekao, čekaj, ja mogu da sad sednem ovde i da ne igram tiket uopšte. Znači, ono, fascinantno, jer većina ljudi se totalno drži dalje od toga, jer taj relapse je veoma česta stvar na zapadu. Mislim, kapiram svugde u svetu. I tako negde četvrta, peta godina, ja sam zaista verovao i tvrdio da čovek može da se vrati kontrolisano u takvu neku, pogotovo kad nije u pitanju neka psihoaktivna, da kažemo, uticajna zavisnost, pod kontrolom ako ima kontrolu nad sobom, nad svojim emocijama, da je čvrst mindset od karaktera. I desi se trenutak prošle godine svetsko prvenstvo. Ja sam rekao, ok, sad ću da stavim na test. Znaš, da odigram tiket, baš me zanima hoće li da se sve to vrati, jer sam veoma svestan sebe i ko sam i šta sam i svojih emocija i prepoznajem i veoma sam, što bi se reklo, brutalno iskren prema sebi. Znači, više sam prestao da sebe lažem trenutka kad sam prestao se kockam. I tad sam shvatio, rekao, ok, odigrao sam tiket, pobedio, izgubio, osjetio sam da sam imao pad energije. Znači, da me to nekako malo ubilo u smislu, nije to nešto što me radi na neki zabavan način. Prepoznao sam da, bez obzira dobio, izgubio, nisam imao tu taj žud da odmah, ajmo da jurimo gubitke, to ne. Ok, izgubili su, super.
uživao sam u utakmici, u majstoriji, šta god da su radili igrači na terenu. I sve to je na neki način meni potvrdilo da kada čovjek hoće da napusti takvu neku, ne, tako neko stanje zavisnosti, on mora da se oslobodi zavisnosti kao stanje, kao te emocionalne praznine koje ga tera na to, umjesto da se fokusira na ponašanje. Jer ja i da sam prestao sa kockom i da se meni dan danas život vrti svakog dana, da ja strahujem da odigram tike, da moram da imam toliko rigidnu strukturu života, da mi glavna stvar u životu bude da kad legnem, e, super što sam prošetao toliko, trenirao, video se s društvom, ali kao vrhunac mi je, ja nisam odigrao tike. To bi za meni dalje bio neka vrsta neispunjenog života. I žao mi što dosta ljudi poznajem koji su isto nekako i dan danas žive prema toj nekoj filozofiji. Umjesto da budu slobodni, da se samo tog stanja oslobode i da kažu ček, ja nemam potrebu da to radim. Ako ću da to uradim, to će da bude iz nekog gušta. Ja misliš da je strah generalno sad ljudi da ovako dele informacije? Pa mislim da je strah... Mislim, dele svoje probleme. Pa mislim da je strah da ljudi priznaju da su zavisnici. Jer kod nas, pogotovo kod nas u društvu, kladionica je neka vrsta društvenog objekta. Ljudi se tu nađu da piju kafu, da se druže, da odigraju tikete. I tako se nekako i zavisnost normalizuje kod nas. Znači, normalno je ako ti odigraš tikete na dnevnoj bazi. Kao kafa, kao cigare, kao telefon. Ali ti sada nekome kažeš ti si zavisnik, treba mnogo petlje da budeš totalno siguran u sebe da te ne dotiče šta će neko drugi sa strane reći. Ja sam isto to doživio da mi ljudi kažu pa ti si bio zavisnik, pa ti je opet. Rekao pa dobro, ključna reč bio. Znači bio, više nisam. Znači ja ono, mogu da pričam do sutra o tome, ali fokus je, ja sam bio to, ali više nisam. Znači ja moram da se fokusiramo na to ko sam danas. Znaš, ono, i tako sa ljudima, kao ko sam ja te, šta, kako ti vidiš mene danas? Pa ti trčiš, pa ti ono. Pa rekao je, to je ko sam ja danas, ti nisi nijedno spomenuo da si kocku. Ključna stvar. Ali ljudi moraju da izađu iz toga i da budu spremni da će neki ljudi naprosto da otpadnu, jer opet ta neka društva, upravo te zavisnosti, ti problemi ih drže zajedno. Znaš, ja sam dosta godina pio, kažem ti, 5 puta nedeljno, ubijali smo se od alkohola. Ja sam isto, to je lepo druženje. Da bih godinama kasnije shvatio i rekao, pa čekaj, svi smo mi imali neke svoje probleme, samo što smo ih zalivali ovime, ali u tom konceptu nama je sve bilo normalno, lepo, bezbedno i niko od nas nije prihvatao da ima problem, ali taj koncept ti ono zamagli svet da ti smatraš da je tebi najnormalniji jer si u društvu u nekom, ali zapravo ti imaš izuzetne probleme koje ne da ne možeš da prepoznaš, nego ne želiš ni da prihvatiš sebi. A drugo, šta će reći neko drugi? Da, prosto to su neke fascinantne stvari. Sigurno ćemo napraviti par dva kad bude tvoja knjiga. Voleo bi na kraju da daš poruku mojim gledaocima neku. Moja poruka za tvoje gledaoce bi bila da ljudi budu što otvoreniji prema sebi i bez obzira koliko neka istina možda boli, bolje da zaboli na trenutak nego da taj bol potiskujete godinama. Jer ne isplati se da sebe ubeđujete da radite nešto iz nekih fantazija, kao recimo ja koji sam ubeđivao sebe da se kockam jer sam ljubitelj sporta, a ne čovjek sa problemom. Nego što pre priznate sebi da imate neki problem, da ste nezadovoljni, neispunjeni, tužni, ogorčeni, šta već. Zapišite na papir, postavite sebi neka pitanja i preispitajte sebe šta to vi volite da radite i nekako se preusmerite na to. Aj, počnite da pešačite jer mislim da je to jedna fenomenalna svakodnevna aktivnost koja otvara um prema svemu. Eto ljudi, ja ne znam šta bih mnogo dodao ovde. Moram da kažem, zapravite Viplin kompaniju na svim društvenim mrežama, bacite neki like, subscribe. Nadam se da ste izvukli pouku iz svega ovoga i da ako se bavite klađenje i bilo čemu, radite to na odgovoran način i ona moja glavna rečenica, ispruži se koliko možeš i uživaj životu. To bi bilo to. Nenade, puno hvala što si bio moj večerašnji gost. Nadam hvala se, kao tebi. Sam rekao, da ćemo
opet i nastaviti ovu priču. Imamo i neke dogovore o nekim zajedničkim projektima. Nadam se da će i to zaživjeti. I eto, to je to bilo, poštovani gledaoci. Do sledećeg viđenja. Laku noć i prijatno.